Kako rešiti problem hrkanja? Pa problem hrkanja je najčešće povezan kod ljudi koji koji su pušači, koji su alkoholičari, koji se nezdravo hrane i onda i oni kad pričaju, oni pričaju sa onako sa onim opornim glasom. Obično kada se spava na strani nema hrkanja, najčešće. A kad se spava na leđima, onda može da bude hrkanje, iako neki hrču i na kada spavaju na strani. Tako da, način da se reši problem sa hrkanjem je zdrav život. Ako ni to ne može da pomogne, postoje na internetu određena pomagala koja se stave na lice i na vrat i onda se fizički sprečava hrkanje, ali mislim da nema potrebe da do toga dođe, nego da taj koji hrče koriguje navike, a ako neće da koriguje navike i dalje hrče, onda najbolje da se spava u drugoj sobi, da se ne spava u sobi u kojoj... Da se odvoji. Odvojiš se i kraj priče.